dosta spornih stvari se dešavalo generalno u zdravstvu Republike Srpske i očigledno će dio toga morati na kraju snositi odgovornost čak i on. Iz Italije nismo imali ni jednog studenta u ovom periodu. Ranije nemam podatak u ovom trenutku. U zadnje tri godine koliko sam ja na fakultetu nismo imali te studente i nije niko od studenata iz Italije diplomirao kod nas. Bilo u poslednjih 10 godina? Ne znam. Tu je verovatno ili je došlo do nekih dogovora, ili je neko u firmi računar jako pametan, a u ministarstvu neko jako, da kažem, nije radio dobro svoj posao. Ja vam moram reći da je današnja tema sindikat, zahtjevi sindikata i ja izvan te teme ne bi u ovom trenutku izlazio.